Brižić je ubijen. Dolazimo do vremena kada se gubi veza između kriminala i policije. Ne zna se ko je šta, ne zna se ko je policajac koji ima kontakt sa kriminalcem ili kriminalac koji ima kontakt sa policijom. Kako recimo, vi to vreme doživljate? Ovo je bilo još puno u 29. takvih policajaca, verovatno i u drugim većim sekretarijatima, koji su držali sve pod kontrolom. E sad, veže se ozbiljan kriminalac i policajac se na neki način vežu i onda je problem, 100 puta uhapsimo nekog, onda se pojavi neko iz drugog odeljenja, iz treće, nemoj, to nam je dobar čovjek, to ne je naš, ovo, ono, i onda gledamo, vagamo, da li je težina ovoga što smo mi uradili ili ovo što traži, pa uglavnom, ili se pojavi neki iz državne bezbednosti, kao to je naš čovjek, znaš, onda u to vreme, znaš, uvek si sa nekom ručnom iz državne bezbednosti, znači da je značajan za državu, daj da ga pustimo, da li je to tako bilo ili nije, to je drugo, ali je bilo toga mnogo. I opet se vraćam da mislim da bez klasičnog tog načina operativnog rada, ja se grozim kad vidim visoki starešina neki, neću da ga pominje, da li je načelnik neke policije ili direktor, ministar, ne znam ko je, izađe na televiziju i kaže koga mi od policajaca vidimo u kafani ili da se druži sa kriminalcima, preduzet ćemo se. Pa s kim da se druži? S kim jedan policajac ovde iz Renjanina danas da se druži? Šta, sa tobom, sa doktorom, sa spikerom, sa... To mu je opis radnog mesta. Mora danas da svrati u kafić, da primi to u kafu, nije to nikakva korupcija, da ga neko časti, da popričaju, da budu na izvoru informacije. Sve se to gleda drugačije i onda imaš ove naduvane neke, po meni, mnogo naduvane, jer vidim posle da u svim ovim nekim postupcima gde su privođeni, hapšeni policajci, polako sve to negde raspline, stiša, znači da je imao neki razlog zašto se digla tolika pompa.